Više od 120 privrednih kolektiva iz Srbije prisustvovalo je skupu u Moskvi gde se razgovaralo o mogućim ulaganjima kako stranih tako i domaćih investitora u slobodnu zonu Pirot, ali i o klimi odnosa između Rusije i Srbije. Predstavljeno je desetak realnih projekata. Jedan od projekata je predstavio generalni direktor Tigra gospodin Nebojša Đenadić, projekat koji se tiče Tigara DEA. Mi smo uspeli da razgovaramo o slobodnoj zoni Pirot sa svim onima koji bi mogli da budu za to zainteresovani. Istaknuto je da u slobodnoj zoni Pirot rade renomirane kompanije, da smo Financial Times stavio nas na jedno između 50 najboljih zona u svetu, tako da smo uspeli da prenesemo tu poruku. Ali mislim da je mnogo važnije šta će se u budućnosti dešavati oko toga, treba iskoristiti tu pozitivnu klimu. Slobodna zona Pirot predstavila se na skupu potencijalnim investitorima. Bilo je tu puno toga. Verujem da oni koji sada to rade i Privredna komora Srbije, mi iz Privredne komore Niša ćemo isto to napraviti neki skup gde bismo konkretizovali ove stvari. Ipak je to bio samo jedan dan za privrednike gde nije imalo vremena razgovarati o svim detaljima. Mi ćemo verovatno iduće godine napraviti jedan skup u Nišu gde bismo pozvali i razgovarali o detaljima. Privrednici iz Srbije koji su imali iskustva sa ruskim kompanijama, ali i oni koji su se prvi put susreli sa investitorima, očekuju dobru saradnju između Rusije i Srbije.